Gde ste bre ljudi? Ajmo spavno Lazbi. Znači ćemo igrati Skywars. Jej. Znači sad, evo ga. Smanjim samo zvuk. Isključujem mi često. Sada se nadam, neću budem spektator. Ajde. Odigrat ćemo 2 partije, pošto vidite, prazan mi je tablet. I hoću da završim što pre. To. 30 sekundi, krećemo. Nisam snimao već 5 dana, rekao sam ću snimati redovnije, ali nisam mogao, nešto me smorilo. I ja sad sam izvojio malo vremena i uključio da igram, da snimam. I da se zahvalim za 600 subscribera, što je mnogo za mene. I za skoro 400 pregleda. Biće neki... biće, kako se zove... specijal za 20 subscribernih i pola sata. Možda Hunger Games ili Skywars, rećemo. Često, okej. Vidite što malo laglo je baš. Šta ću? Ajde, prizlazi. Please, nešto dobro. Ništa dobro. Možda hrane, malo drveta. Oh, fuck. Malo da mu ubio ovaj. Bravo. Šta radim? Nikad sam znao napati. Rekao sam 2, ali nisam se nadao čuo kako se dobro. Ajde, proglasi. Ajde bre, sam je bre. Ne može ovo svići. Sad bar imam gdje se sakrijem. Da me ne gađa strava. Ajde bre, super. On tamo VIP. 14, 13, 12, ajde. Ako čujete nešto, to je televizor. Ne mogu sad da smanjujem. Smanjim, ali krenula je. Krenula je partija, idem dole. Okej. Prvo hran. Yes. Malo bolje oko mačka. Bila tamo dijamantska kapica. Idemo na centar opet. Ili kod nekog drugog igrača, vidjet ću. Idemo na centar. Idemo na centar. Mislim sam da napadam nekog. I vi pišite u komentarima šta da snijem za 20 subscribera. Neki specijal pišite šta. Nemojte samo FIFA pack opening jer nemam konjice. Potrošio sam pre neki dan 700.000 za MLS TOC i dobio sam TOC Drogbu i dobio sam TOC Drogbu i 3 informa, vidim. Budem full diamond, jesam full diamond. Sad ne mogu nađem strela, bilo. Malo hrane još. Strela. To se najme strela. Ne bi volao da nađe strela. Evo, koja sam strela. Sad neko gađam ko se ovdje bridža. Ali, ok, evo kao. Dobro, pao je. Bacim. I ovog neću. Ovaj gleda. Za malo hrane. Ono je tamo. Što ne pada ovaj? Stavim ljudi da ga ubijem.
Dobro je. Sreko je. Kako štrelim? Još 2 strela moram pametno da ih iskoristim. Ajde. Ostavim... Nema šta da ostavim. Jebalo. A pali. To je to, više nema strela. Nema strela. Moram te da ima ovdje bar... To u 23, okej. To ne pada, bre. Padni, bre. Kad ću još malo. To, nisam. Još ovaj. Ajde. I ovo malo. Izađi, please. Sam ga pogodio. 14 strela. Ajde. Pogodio sam. Tako. Sve neće, bit ću na sredu. Da li imaš neko? Nema. Nema stvari. Tako da ću malo da se shiftujem. Da me ne vidi da sam tu, pa ću posle da ga izgađam. Pošto mi boli ruke. Jednostavno. Ovo je malo zeznuta partija. Samo sad da ne padnem. Ima još bloko. Nema ova 2 bloka. Čekaj. Pretvorim u 4, 8. A, 1 blok. Tu dođem dole. Gdje je? Ovo je. Jes, pobjeda. Evo digli ćemo još jednu partiju. Pošto tablići sada mi se isprazni. Dobro je ova partija. Nisam možda ništa. Hrane malo. Blokovi. Ajde bizle. What the fuck. Ups. Može. Može. Okej. Ups. Sad. Tako. Ne znam koliko ih ima. Sve ako čujete televizor. Ja ću da smanjim. Tako. Tu. Možda niko kao idem. Nakon sam 2, ovo je 3, da baš me briga. Kad me već krenula. Samo malo hrane, vidim tu. Imam, da. Evo ga ovaj mamon. Još dole, više. 2 strele, može. Imam tu luk, imam luk.
Nemam više strela. Ok, imam još 7. Jesam full diamond. Yes. A ne zaboravim šta je sam. Sve da se ne padnem bolje. Ima ovo neko. Nema ne. Ajde još malo strela. Dok on tamo s onim. On je shiftu pa izgleda zbog toga ne može. Polako će ovdje. Ne, promašao sam. Da, više nema strela. To pali. Yes. Sve je napad. Dobro, evo spas. Prođem. Nemam ništa. Čuj, više ovaka. Jedan kolom. To pao je, yes. Pobjeda, 2 pobjede u 3 runde, što je ok. Ok je to. To je to. Dobro, to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se ponovo u sljedećoj. Ćao!